sam volela da se slikam čak i kad se umim. Ona mi bukvalno služi. Moj omiljeni doručak je. Ja se uglavnom i ne umivam zato što skoro da pijem iz puknute šoljice. Mislim da... Ajde, ko će spremati od ranog jutra? Dobro jutro, ovo je moja jutarnja rutina. Ne, neću, uglavnom ujutru kišam, ne znam zašto. Evo pogledajte na što ličim. Tek sam se ljudi sad probudila i prvo i osnovno odmah idem i palim ringlu da stavim džazu za kafu. E, šta je ovo, ostala mi jaja. Sinoć sam jaja ljudi kuvala, Valentina, kad ujutru ide u školu onda da pojede bar dva komada da ne bude gladna. Ali vidim da nije pojela ni jedno. Evo palim ringlu, sipala sam vodu u džazvu i dok moja kapica ne prokuva idemo do kupatila. Kakav haos! Čekajte prvo da napravim reda pa ću vas onda pustiti u moje kupatilo. Vidi ova jakna. On je opravo tu jaknu ostavio tu, nije raširio tamo. I da bi razbacani šamponi, jaoj, moram tu da spremim, naruče mi se smeti ako vidi. Ovo, kakav je ovo ovdje haos. Pa meni će trebati 2 sata samo da spremim kupatilo od ranog jutra. E tako. Kadu sam oribala. Šta je ovo? Ovo je Valentinin parfum. Nije da ni koristila. Uuu, ala, lepo miriši. Ovu kutiju ću da bacim. Ovo je... Jaoj, sve mi ispada. Jao, majde, ko će spremati od ranog jutra? Jao, kafa mi kuva. Jao, pa da, kuva. Evo, umalo da ispari sva voda. Crna kafa, šećer. I ljudi, ja prvo ovako stavim šećera u vodu. Promješam. Onda stavim kafu. Zakuvam i to je to. Evo moje kafice. A kad vidite da pijem iz puknute šoljice, mislim da ćete se šokirati. Obavezno malo stavim mlijeka. I malo šlaga. I evo vidite kako izgleda moja kafica. E sad, sljedeći korak je palim kompjuter. Pošto je moja kafa vrela, ostavljam je ovdje da se ohladi. I onda se ponovo vraćam u kupatilo da završim svoje obaveze, jutarnje rutine. E, samo na brzinu da vam pokažem, pošto sam jučer kupila novi miš koji menja boju. Pogledajte kako je lijep. Uživam dok montiram videe. E, sad možete da uđete, izvolite. Jao, nisam prebrisala ogledalo. Evo, samo sekundica. Sada ga prebrišem. I počinjemo. Eto, ljudi, uglavnom ja kad ustanem i kad vidim haos, uglavnom odmah spremam, a ne popijem ni kafu i ne umijem se. Tako da to je odličje vredne devojke. Devojke. Eto vidite na što ličim, još uvek sam kamirana, to se vidi po mojim područnjacima. Ja ću vas sad šokirati, ja se uglavnom i ne umivam zato što skoro svaki dan perem kosu i kada operem kosu automatski sam okupala i celu glavu. Tako da idemo sad na pranje kose. Ja uglavnom perem kosu sa vrućom vodom skroz. Imam ovdje dosta šampona, ali najviše volim ovaj od kokosa. I na kraju kad isperem kosu, onda ću uzeti ovaj balzam i stavit ću balzam. I sad ja kad perem kosu, ja se ujedno i umivam. Ušla mi je voda u nos. E sad kad sam oprala kosu i kad sam se umila, ja uzimam običnu Niveu kremu i stavljam na lice. E sad ćemo da popijemo kaficu, verovatno se ohladila. O, evo nam Valentine, čao Valentina, jesi došla iz škole? Da. Kako bilo u školi? Grozno.
E, sad imam jedno iznenađenje za vas. Ja ću vam sad pokazati slike kad sam imala samo 7 godina. Kad sam tako bila kao Valentina. Jao, vidite nas kako smo slatki ljudi. Ju, što sam Merina. Pogledajte samo tu moju frizuricu. Kako me tata vodio kod frizera. Šišali su me tako do ušiju na paš. Pogledajte te šnalice, šiške u perfekciji. Jaj, ovdje sam u crvenoj haljini i držim mog omiljenog Medu. Jaj, uvek sam se tako skockavala kad sam bila mala. Pogledajte vi ovu modu i ovu haljinu tih godina. Jaj, a vidite šarene naočare. Opa, vidi moju mamu što se doterala. Idemo, mini, mini suknja. Ovo je inače moja majka i moj brat i volim ih najviše na svijetu. Evo, ovo je moja jutarnja rutina pre 20 godina. Znači, vidi se da sam voljela da se slikam čak i kad se umivam. Neverovatno. I za kraj slika sa jednim velikim frajerom, a to je moj tata. Pogledajte ga kako izgleda, macho man. Inače, on je i sad ostao isti, tako da svi me pitaju da li mi je to brat ili drugar kad nas vide zajedno. Niko mi ne veruje da mi je to tata. I dragi ljudi, evo me u mom kutku, uglavnom ovdje se samo feniram. Inače, moja kosa je kobačana kao što možete da vidite, zato je feniram i peglam svaki dan da se to ne vidi. Volim da vidim kobačavu kosu, ali ne na sebi. Prvi deo kosa sam odvojila i zakačila gore, ovaj deo sam ostavila i onda ću da stavim kristale. I tako ću isfenirati cijelu kosu sa ovom četkom. Ja inače pijem i kafu dok se feniram, ali nisam rekla zašto pijem kaficu sa polupanom šuljom. Pa ovu šulju je meni poklonila moja baka koja ima 85 godina i ja ovu šuljicu zovem patkica šuljica. Ali prilikom pranja ja sam je slučajno ovdje polupala. Tako da uopšte nije bitno kakva je šulja, bitno je od koga je. Šuljica je stara i razlupana, a ja pijem kafu iz nje samo zato što je od moje rođene bake Marije. Pa završila sam feniranje, a kaficu sam popila i vrijeme je da izađem iz pidžame. Idemo da se obučemo i idem na doručak da vidite šta to Tina doručkuje. Evo, ja sam na brzinu otišla i do pekare kupila sam svežeg vrućeg hleba. Moj omiljeni doručak je slanina, mladi luk, jedno kuvano jaje domaće i sir. I naravno bijeli hleb. Tako da ja ovo jedem i ja uživam u svojoj hrani. Ali pre svakog jela ja se pomolim. E, sad tek mogu da krenem da sečem svoju slaninu i da počnem da jedem. Ja sam se nekad hranila kao zdravije i pokušala da budem na toj ishrani pahuljice, crni hleb, zdravi to, ali to meni ne ide. Tako da ja uglavnom jedem sve. Ja ništa ne biram, ja jedem sve. Za ručak jedem kuvana jela, za doručak jedem eto tako ovo. Za večeru pojedem neku voćkicu i nikad ništa ne biram. Majka me je naučila da se jede sve redom. Imam jednu šoljicu koja je ganz nova i nije pukla i ona mi je jako draga zato što mi je tu šoljicu kupila Kikina mama Ružica. Poljuba za Ružicu. I za kraj, posle svakog jela, ja perem svoje zube. E, zato imam tako blistavo bele zube, pogledajte. Tako da, deco, obavezno perite svoje zube. Ja se vrlo malo šminkam, samo stavim ovaj crni krajon ispod očiju. Zatim stavim maskaru na trepavice. I da vam pokažem ovu malu mašinicu što imam. Ona mi bukvalno služi ovdje za ovu jednu dlačicu ispod mladeža, tako da kad naraste ja nju samo ovako iskinem je i gotovo. Zatim ću da stavim ovaj tamni karmin. I izgledam ovako. Moje jutro je prošlo, a zato se završava i ovaj video. A ti, ostavi jedan subscribe na moj kanal i like. I ako želiš da ti snimim večernju rutinu, piši u komentarima. Ćao!